Dobroveče i dobrodošli naši dragi i čitatelji i gledalci Telegrafa. Ja se trenutno nalazim na jednom predivnom mestu na Košutnjaku. Prava jedna praznična atmosfera i verujem da ćete uživati narednih pola sata do 45 minuta, jer preko, ja sam kažem, kod mene u studiju, nije studiju, ali kao da jeste, pored mene je jedna predivna dama koju ja cenim, volim i čitam godinama, a verujem da i vi to činite, s obzirom da nju vole i muškarci i žene i da čitaju njene knjige. Ona je trenutno, mogu slobodno reći, najčitanija spisateljica ovog našeg trenutnog modernog doba. U pitanju je Simonida Milojković. Dobroveče. Dobroveče, dobrodošla. Draga Bojana, kako je sve lepo i praznično. Jeste. Mi vidimo sneg, okićene su jelke, da, saista divan prostor. Neka divna energija. Bajkovit, da, Košutnjak ovde u Beogradu. Da, i ti ja pijemo kafu i odmah smo se dogovorili na samom početku da se ne persiramo. Ni slučajno, pošto smo klinge. Tako se makar osjećamo, da. Pa kako si ti, Simonida, ovih Odlično. Dana? Odlično. Jel voliš novu godinu i ovu euforiju novogodišnju? Radujem se kao dete i i dalje lažem oca, majku, brata, snaju da verujem u deda mraza, jer ako im kažem da ne verujem, onda neću dobiti paketić za novu godinu. Znači dobiješ ga redovno svake redovno, godine. Redovno, pravim se luda i kažem da verujem u deda mraza. Kako je za tebe bila ova? Ja volim to da pitam i pred kraj godine i kada počne taj sam početak nove godine. Volim da napravim retrospektivu sa svojim gostima 2016. Kakva je tebi bila? Kako bi je onako negde ocenila? Za mene to već davno prošlost. Nekako nikad ne gledam u te retrovizore, osim kada vozim, naravno. Ne gledam u retrovizore i za mene život počinje danas, čak ne ni sutra. Čak ne ni ono, od ponedeljka ću da počnem da treniram, od ponedeljka ću da smršam, od ponedeljka ću već koje ciljeve sebi postavljamo, prestaću da pušim ili već šta ko daje sebi za zadatak. Ja se nekako trudim da odluke koje donosim sprovedem istog trenutka. Nema odlaganja, nema od prvog. I nekako nikad se ne osvrćem unazad. Ostanu neka lepa sećanja. Eto, 2016. Zaboraviš one ružne trenutke. Pamtiću sigurno po romanu Žena koji je izašao u decembru i ulepšao mi je celu godinu. I evo, draga Bojana, da ti... 1. decembra, ali tako je bila promocija? Jeste, 1. decembra, evo izvoli da ti poklonim. Hvala, ja jedva čekam večeras da krenem da je čitam. Zaista sam puno čula o knjizi Istinita priča, kao i sve tvoje do sadašnje. Istinita priča, da, jeste. Da, istinita priča. Jel voliš negde da se baviš na ovaj način životima drugih ljudi? Na ovaj način, da. Da. Volim da istražujem. Kada upoznam neku osobu koja je neobična, koja je drugačija od nas, onda me zainteresuje njen život. Zanima me zašto donosi odluke koje donosi, zašto živi onako kako živi, zato što sve to ima neko svoje opravdanje. Mi smo skloni da olako osudimo ljude koji su drugačiji od nas, a ima ona poslovica, nisi bio u mojim cipelama, nisi hodao mojim stazama, ne znaš kako bi reagovao da si na mom mestu. I to je jedna velika istina. Mi ne znamo kako se neko osjeća u svojoj koži, a ja se onda trudim, budući da sam bila novinar 16 godina, trudim se da istražim, da sedim sa tom osobom, da uđem u njeno srce, da uđem u njen mozak i da pišem onako iz njene glave. Tako sam napisala i Grabljivicu i Ljubav u doba kokaina i evo sada Ženu. I tada su čitaoci, odnosno ljudi koji su čuli za te knjige, bili puni predrasuda. Kako si se ti negde nosila sa svim tim predrasudama, a nisu ni pročitali knjigu? Ja znam, mnogo njih koji ne pročitaju, a već imaju neki svoj stav. Kada je izašla Grabljivica 2007. godine, takođe u decembru... Svi su pričali o tome, Simonida, svi, o tvojoj knjizi i oni koji su čitali i oni koji nisu čitali. Odmah si ostavila na samom početku utisak, da li pozitivan, negativan, u svakom slučaju niko nije bio ravnodušan. Jeste. To je bila istinita ispovest sponzorušem. 2007. godine se jako malo znalo o sponzorušama, jer su one tu svoju delatnost obavljale u četiri zida. Danas su te devojke sponzoruše i prostitutke na naslovnim stranama novina. Još i koliko se promenilo stvari posle samo 8 godina? Na najgledanijim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Tako da mi smo jedno plodno tlo koje zapravo podstiče razvoj kriminala, razvoj prostitucije i svega onoga što je krajnje dekadentno. Je li siromaštvo uzrok? Šta misliš? Da. Mislim da jeste, da zaista kada je čovek siromašan, kada je gladan, kada mu je hladno, da je spreman da učini sve samo da bi došao, da bi zadovoljio one svoje najprimarnije ljudske potrebe. I ja ne znam da li bi
kako bismo mi reagovali, i vi, i ja, i bilo ko od naših gledalaca, da se nađe u tako teškoj situaciji, da recimo dete nema šta da mu jede i kao da kaže ja nikad neću da se bavim prostitucijom. Mislim da samo treba da molimo Boga da nas ne dovede u takvo iskušenje, da budemo spremni na sve. Jer stvarno postoje situacije u životu kada čovek je zaista spreman na sve. I ja nekako smatram da svakome sve i može da se desi ukoliko se život dovoljno surovo i dovoljno uporno poigra sa njim. Svako od nas može da skrene, jer lako je u dobru biti dobar, na muci se poznaju junaci. Jeste. I negde čini mi se da imaš zaista puno razumevanje i prema svim tim ženama, pa i prema ovoj istoj koje si poslednjoj pisala. Koliko se tvoj generalno život promenio posle svog tog iskustva? Moj život se promenio na bolje, zato što sam mnogo naučila od mojih junaka, mnogo sam naučila o životu. Mislim da sam postala tolerantnija. Bolji čovek? Pa moguće. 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 Nekako, svi smo mi učaureni u nekom našem mikrokosmosu i mislimo da svi ljudi treba da žive onako kako mi živimo. I da svi treba da navijaju za isti fudbalski klub. I da svi treba da piju kafu dva popodne. I to bez šećera. Ako ne piju, onda nemaš razumevanja. Onda taj nije normalno. On je nešto čudan čim pije kafu pet. Mislim da roman Žena, koji govori o transrodnoj osobi, o ženi koja je rođena kao muškarac, ima veliku šansu da pomeri granice i da nam otvori malo svest, da razumemo i ljude koji su drugačiji od nas i da ta neka različitost ne bude povod za sukob, već da bude lep razlog za druženje, za razmenu mišljenja, od svakog čoveka vi možete nešto da naučite. Ja sam recimo, dugo sam sretala jednog gospodina koji je iz kontejnera u mojoj ulici vadio hleb, tražio hleb. Jednom sam, bilo mi ga žao i jednom sam izvadila neku novčanicu da mu dam. On nije hteo da uzme, on je ponosan, on kaže ne treba meni vaš novac, ja se snalazim, ja prehranim i sebi i svoju decu. Kako i na koji način? Šta se desilo? On je ostao bez posla, žena je ostala bez posla, digli su kredit, bili su naravno isterani iz tog stana, našli su se na ulici, on je uzimao hleb iz tog kontejnera tako dostojanstveno i prehranio je svoju decu dok se nije snašao. Kasnije sam se raspitivala čak za njega i od njegovih drugova. Šta je baš čudno? Da, sam saznala da je otišao na selo kod neke tetke i bavi se zemljoradnjom i super mu ide u životu. Eto, jedan čovjek, mi okrenemo glavu kada vidimo da neko vadi hleb iz kontejnera, a ja sam sa njim volela i da pričam i da svašta sam nešto naučila od njega. I sve to život, i sve se to neke životne situacije. I svako može da se desi. Jeste, na kraju krajeva. E sad, postoji jedna knjiga koju još uvek nisi napisala, ne znam da li si je počela, to ćemo danas otkriti onako premijerno za naše čitaoce i gledaoce, ali svi pitaju i već svi pričaju o tome. U pitanju je biografija naša, možemo slobodno reći, najveće dive u pitanju Cetara Žnatović. Otkud baš ta ideja i pretpostavljam da je jako dobro poznaješ čim si spremna da napraviš biografiju, ili ćeš kroz taj rad i kroz taj proces da je još bolje upoznaš? Sasvim sigurno ću još bolje upoznati, jer ona je jedna, Cetara Žnatović je veoma slojevita ličnost. Mi se družimo, pa ne znam, 15, 16, 17 godina, ne znam nijekoliko. Prvo smo počele da sarađujemo kao novinar i pevač, a onda smo se zavolele i onda smo jedna druga velika podrška i ja njoj u njenom poslu i u njenom životu, ona meni u mom poslu i životu. A često se dešava ta relacija novinar i estradna zvezda, krenu da sarađuju preko novine i onda ostanu prijatelji? Pa verovato je tako u svakom poslu. Da, verovato je tako i u trgovini, pretpostavljam. Ja sam recimo drugarica sa mnogim kasirkama u mom supermarketu u koji idem svaki dan. Da, dobro, zato što si ti generalno možda takva osoba, da. Ja volim ljude, da. Voliš ljude, voliš druženje, da. Volim ljude, da. Ceca je veoma slojevita ličnost i ona je jedna duboko emotivna i ranjiva žena, a ujedno i veoma jaka, odlučna, hrabra, da preseče kad treba, da zakorači u nepoznato kad treba. Mislim da je veoma intrigantna i da nije pevačica, bila bi mi interesantna, a pogotovo zato što je imala te velike oscilacije u životu, ogromne nesreće, samo da nekome umre muž na rukama je tragedija koja se teško preživi, a da ostaneš normalan i optimista i da nastaviš da se radi o životu posle tako užasne tragedije. Onda gajila decu sama,
sa takvim jednim strašnim nasljeđem koje ta deca imaju, jer zna se čime se bavio njihov otac i nije lako biti sin i ćerka Željka Ražatovića Arkana. Tako da ta deca su već bila obeležena. I deca Cecina, to je tek toliko vremena. M deca najpopularnije pevačice, M su rasli jadni bez oca, samo s majkom i tetkom, ali ona je sve to izgurala i gura, boga mi, kao prava lavica. Jeste, prava lavica. Nas sve se dogovaramo. Pa recimo, kad je objavljen roman Ljubav u doba kokaina pre 2,5 godine, tad smo nas započeli da pričamo o tome da bi trebalo da se napiše njena životna priča, naravno. Znači ona je htjela, je li tako? Ja sam predložila i teta rekla da, meni se dopada ta ideja, dopada mi se kako ti pišeš i mislim da bismo to trebalo da uradimo. Onda je prošlo nekoliko mjeseci i zove mene Ceci i kaže, jao mačkice, znaš šta, ja mislim da je još prerano, još smo kao mlade, kao da sačekamo kao ipak da malo odmakne život, kao da se još nešto desi. Da se napuni ta knjiga. Ja kažem, važi, ja sam tu, raspoložena sam ti kad budeš pomislila da je pravi trenutak, a rekao, nemoj mnogo ni da čekamo, da idu godine, niko nema od nas ugovor sa Bogom koliko će dugo živjeti. Rekao da sad nagovaram Cecu da pravimo trilogiju. Ajmo mi lepo da zapišemo ono što se desilo do sada, pa lako ćemo mi posle nastavke da pišemo i onako ćemo pretpostavljam da živimo ko kornjače. 100%, što da ne. S takvom energijom, takvim stavom, Simonida, i ne sumnjam. E sad, mene interesuje i to počelo i se zna otprilike kada počinješ, kada će krenuti. Već fanovi su poludali pri samoj pomisli da će nešto izaći, tako nešto o Ceci, knjiga o njenom životu. Da, da. Ceca čeka da dođe pravi trenutak, a ona zna zašto čeka da dođe pravi trenutak i koji je to pravi trenutak. I čim budem krenula da pišem, stvarno ću ti biti obavešteni, zato što je to, niti želim da krijem, niti treba to kriti, to je jedna lepa stvar i lepa priča. Jeste. Je li ima treme, Simonida, s obzirom da je toliko godina znaš, a opet drugačije je kada pišeš o nekoj ženi koju niko ne zna, je li tako? I o ženi koju zna maltene ceo svet, kada su u pitanju naši ljudi. Pa jeste, ali ja ću da se fokusiram na tu njenu unutrašnju priču, na njene osjećanja, na to kako se jedan devojčurak od 20 godina zaljubio u muškarca koji je po tadašnjim sistemima vrednosti i kriterijumima bio najveći baja. On je bio poslanik u Skupštini, bio je vojskovođa, biznismen, tako da ona ništa tu nije pogrešila. Žene vole jake i moćne muškarce. E sad, posle šta se izdešavalo i sve te tragedije, ali ona je ostala jako, jako dostojanstvena i nikada nijednu reč nije rekla, ne samo o svom pokojnom suprugu, nego čak i o njegovim prijateljima. Tako da i u situacijama kad bi možda imali neku korist da se okrene protiv nekih ljudi sa kojima se družila u prošlosti, ona uvek kaže, ja se mojih prijatelja nikada ne odričem. Tako da, jako je veliki čovek, jako veliki prijatelj. To ja znam, meni sada na promociju knjige žena koja je bila u druženju knjižernika došla i bolesna i umorna i rekla, mačkice, jedva sam se dovukla, ali znam koliko tebi znači moja podrška. Tako da zaista je ljudina, imati Cecu za prijatelj je ogromno bogatstvo. To svi kažu koji su bliski sa njom i koji je poznaju, apsolutno sve ovo što si ti rekla, to svi isto govore za nju. E sad, mene interesuje kakve su reakcije za ženu, je li ono što si ti očekivala? Ili je bolje, gore, jel možeš da napraviš neko poređenje sa prethodnim knjigama, prethodne dve? Grabljivica je napravila pravo čudo i jedan veliki bum na Balkanu i ogroman tiraž. I sada imam razne ponude da se snimi TV serija Grabljivica, pa pomalo pišem i scenario. Naravno, uvek je problem kod filmova i serija novac. Budžet, da. Da, te privatne produkcije, sve ih je manje, država ne ulaže novac, ali nećemo da kukamo, nego ćemo da se snađemo. To sigurno. Tako da ta Grabljivica nastavlja da živi svoj neki život, evo sada nadam se da ćemo uspjeti. Ko će biti Grabljivica 2 možda? Grabljivica već ima 3 dela i sva 3 su objedinjene i nalazi se u knjižarama kao Grabljivica, znači ispoje sponzoruše koja je postala prostitutka, pa otišla u Nemačku, pa se tamo bavila prostitucijom. I eto, sad ćemo to, ja se nadam da ću napraviti jedan
dobar thriller, ovaj, biće, tako bar pišem scenarijom, jer njen život jeste zaista thriller i ima i kriminala i droge i bila je sa čovekom koji je učestvovao na neki način u ubistvu Zorana Đinđića, tako da jedan akcioni thriller sigurno će biti, a sve je to jako skupo snimati, ali naći ćemo novac. Hteti znači moći. Ljubav u doba kokaina, to je ono što me čini najsrećnijom, što smo od knjige napravili predstavu koju igraju Marijana Mićić i Marko Marković i ta predstava, evo već treću sezonu, imamo turneju stalno po Srbiji, po regionu, bili smo čak i u Nemačkoj, tamo smo igrali. A ono što me posebno čini srećnim je to što u saradnji sa domovima kulture i sa gradovima u kojima igramo, sa predsjednicima opština, imaju priliku deca da gledaju besplatno, znači da pogleda tu predstavu koja je jako, jako korisna za prevenciju narkomanije, da pogleda i ono dete koje ima 300-400 dinara da plati kartu, ali da pogleda i ono dete koje nema da plati kartu. A pre svakog izvođenja, psihijatar iz specijalne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti u Drajzerovoj i zalečeni narkoman i moja malenkost držimo tribinu o narkomaniji i razgovaramo sa decom od petog razreda osnovne škole pa naviše o tome šta je droga, koliko je droga opasna i kuda vodi taj put. Tako da vidim da su deca veoma zainteresovana i učestvuju na tribini, a ono što me najviše plaši i što je zaista zastrašujuće, kada postavimo pitanje, neka digne ruku svako ko poznaje nekoga ko se drogira, 90% dece digne ruku. Oni u stvari govore jedni u drugima, jer deca su danas najugroženija, droga se prodaje ispred škole. Čak i kažu da je mnogo gore po unutrašnjosti, jer je negde i veća stopa depresije i zatvoreno je i da je tamo čak gore nego u Beogradu. To iz mog iskustva svuda isto. Svuda isto. Svuda isto. Ja vidim po razgovorima sa decom koje otvoreno govore o tome. Zamislite vi kada dete sedmi razred kaže... Da pitam koliko je to uopšte godina. Da li ti je neko nekad ponudio drogu? Da. Znači, deca su u velikoj opasnosti i mi svi moramo svako na svoj način da otvorimo četvor očiju da bismo sprečili, jer toliko ima narkodilera i toliko ima droge, da ne postoji uopšte teoretska šansa da detetu neko ne ponudi drogu. E sad, da li će dete da kaže da ili ne, zavisi od porodice, od škole i od svih nas koji se borimo protiv narkomanije. Da, dobro sam uvijedno, s obzirom da si skroz u toj materiji, što bi se reklo. Kažu često, dete je bilo izuzetne porodice, gde su obrazovani, gde su i doktori, i opet je skrenulo sa puta i postalo narkoman. Da. Koliko danas porodica ima uopšte uticaja na sve to? Jako puno, zato mora da se razgovara sa decom. Ja vidim, a to pogotovo primećujem po unutrašnjosti, da roditelji ne žele da dođu na tribine. Mladi dolaze, ali roditelji ne. Ne žele da znaju ništa o drogama, ne žele da znaju ništa o narkomaniji i misle da tako što ignorišu problem, da će da se sačuvaju od toga. Naprotiv, jako dobro da dođu, da čuju, jer... I da pričaju sa svojim decom. Narkomanija se leči u početnim fazama. Kada dete tek počne da koristi drogu, tad je moguće spasiti ga i izlečiti ga. Kasnije, skoro da je nemoguće, samo 3-4% narkomana uspeju da apstiniraju do kraja života, što znači da ne treba uopšte upuštati se u tako nešto. A dete kao dete, i mi smo svi bili ludi kad smo bili u pubertetu i šta radi tvoja drugarica, to radiš i ti. Šta radi dečko koji ti se sviđa, to radiš i ti. Svi smo u školi imali nekog idola, pa kad on obuče nešto, onda svi odemo pa kupimo tako nešto slično. I to je normalno u tom nekom procesu socijalizacije, da se ponašamo onako kako se ponašaju naši vršnjaci. Ali kad ti vršnjak ponudi drogu, mnogo je važno da umeš da kažeš ne. Da. Jer niko ne uzme drogu da bi postao narkoman. Ne postoji čovek koji je rešio, ja ću da budem narkoman. Nego, ajde probam samo jednom, pa ajde samo vikendom, pa ajde samo danas... I nema teških i lakih droga, sve droge su... Pa ja vidim, imam prijatelji iz osnovne škole koji uporno koriste marihuanu, to su ljudi potpuno izopšteni iz sveta,
žive u nekom svom svetu. Koji nije realnost. Ne rade ništa, gube posao, sede zatvoreni u četiri zida, puše travu, prosto su neambiciozni, nemotivisani da se uključu u život, da postignu neke rezultate, da li sportske, da li profesionalne, da li porodične. Tako da i ta marihuana napravi od čoveka biljku zapravo. Jeste, strašno, da. Sad mene interesuje koliko tebi i da li ti uopšte nedostaje novinarstvo, raditi taj posao 16 godina i okrenutu, mislim, skroz si mu negde, na neki način nisi, s obzirom da ti dalje baviš istraživanjem i pišeš, ali opet, što se tiče novinarstva, je li tako? Ti nedostaje uopšte? Ne, ni jednog sekunda. Stvarno. Ni jednog sekunda mi ne nedostaje novinarstvo dnevno. Probudim se ujutru i kažem, jo, hvala ti Bože. Ne idem u redakciju. Da, hvala ti Bože što ne moram da idem u redakciju. Novinarstvo je najbolji posao na svetu ako se na vreme ostavi. I lepo je da se mladi ljudi bave novinarstvo, zato što se stiču mnogo dobre i radne navike i tačnost. I kontakti i poznanstva. Kontakti, poznanstva, preciznost, odgovornost i ono što je najvažnije, ne postoji nemoguće. Novinar mora da se vrati u redakciju obavljenog zadatka. Kako si ti obavio zadatak? Da li si upao nekom kroz odžak pa si dobio priču? Šta si ti radio, to je samo tvoje stvari, tvoj problem. Tvoje umeće, tvoja sposobnost. Ti moraš da doneseš priču. Tako da, dobro je za svaki naredni posao to što ne postoji nemoguće, nego mora. Kako? Ne znam. Snađi se. Da. I koliko se tebi danas dopada sve ovo? Tada nije bilo kada si ti radila kao novinar internet, televizija? Bilo je. Pa ja sam do 2014. do septembra radila. Ali ne u ovoj meri. Ovo je danas. Meni se još ovo jako sviđa mi se ove te televizije na internetu i to je budućnost zapravo televizije. To je non-stop govorim, da. Će čovek da bira i da gleda ono što želi da gleda. A ne ono što mu je nametnuto. A ne ono što mu je servirano i ne mora u 6 uveče da gleda, može da gleda kad hoće. Ukoliko nije tu kad je direktan prenos kao ovo sada što mi pričamo, on može posle da pogleda na internetu to. Može da pogleda kad hoće, šta hoće i super. I internet daje jednu slobodu ljudima i bolje su informisani. I svi smo nekako građani sveta. Uopšte nije važno gde živiš, ti si potpuno u kontaktu sa i mladima u Njujorku, i u Moskvi, i u Parizu, i u Londonu, bez obzira što si možda u Srbiji, u nekom zabačenom selu, ti preko interneta ti je ceo svet na dlanu. E li ste na internet preti i knjigama? I novinama i da uskoro više nećemo ni uzimati knjigu, nego ćemo sve čitati preko interneta. Ja mislim da to jeste budućnost, za jednu deseta godina mislim da... Ali opet ovo ima svoju draž, ovaj papir, pa ti uzmeš, jel' tako? Da, ja sam recimo bila ubeđena da će uskoro svi čitati preko onih, kako se zove, oni tableti, baš za čitanje knjiga. Za knjige, da. Jeste. Međutim, onda sam na plaži malo šetala i gledala ko čita ove knjige papirnate, a ko čita one i onda sam razgovarala sa ljudima, prosto zanima me kuda ide taj posao kojim se ja bavim. Ja sam sada pisac, od toga živim, to mi je jedino zanimanje. I onda su mi ove rekli, ma ne valja ništa, zato što smeta sunce, ništa ne vidim, oču da ćoravim, ništa bez... Bole me oči. Ništa bez papira. I vidim oni dečko što ide po plaži i prode knjige, trlja ruke, kaže, ma ide ko Alva, kao ono čudo, ne valja ništa. Naravno, bit će uvek i jednog i drugoga, bit će papira, zato što je lepo držati knjigu u ruci. Jeste. Onako čitaš dok ne zaspiš, a kad zaspiš, ono ti padne ovako. Ovako ti padne telefon i ozračiš. Ma, idi, da. Šta ti čitaš, Simonida? Ja sam sada ušla u tu zamku da više pišem nego što čitam, zato što dok pišem novi roman ne sam da čitam ništa jer me povuče nečiji stil. Tako da beletristiku čitam samo kad sam na plaži, na moru i između dve knjige, što je izuzetno kratak period. Ali recimo, jako volim da čitam knjige iz filozofije, psihologije, jako me zanima psihoanaliza, Jalona čitam dosta, kad je Nietzsche plakao, lečenje Schopenhauerom, sviđa mi se to kako on na interesantan način spaja filozofiju i psihoanalizu. I kako možemo mnogo da naučimo, u stvari šta tu mi naučimo, ne leči psihoterapeut, nego leči empatija. I svako od nas može da bude zapravo psihoterapeut kada neko naš blizak ima problem, dovoljno da ga... Pa mi jesmo psihoterapeuti danas i sami sebi i kolegama, jel tako, i celoj porodici. Dovoljno da čoveka uhvatiš za ruku i da ga pažljivo saslušaš i da ga ne osuđuješ zbog onoga što će da ti ispriča, da ga zagrliš, taj zagrljaj je toliko
dragocen, ljudi su počeli da grle drveće, mi hvala Bogu još nismo toliko otuđeni novim našim prostorima, još se družimo, još pijemo kafice. I ali volimo, smo više na društvenim mrežama. Ali opet, koliko toliko, evo sve kafane pune. Čak iako je nemaština i nema se para, nekako za kafanu uvek ima. Mi uvek nađemo za kafanu jednu kafu, i da se obučemo. I da... to kako i na koju foru mene pre nekoliko dana drugarica pitala kako su ove žene ovako sređene, doterane, obučene, na koju foru? Ja kažem, ne znam, znam da potrošimo više nego što zaradimo i onda se snalazimo, jel tako? Ja mislim da naše devojke imaju jako puno stila i kad kupite nešto na pijaci i kod Kineza, naše devojke to umeju da nose i kao da su na pisti u Milanu, tako ponosno koračaju sa tim... Ma, lep smo narod i tačka. I lepi smo, brate, mili, pa jeste. Što jeste, jeste. E sad, ja uvek imam temu ovog mog live-a, što bi se reklo, i za danas sam odabrala kako odabrati najboljeg partnera. O tome se mnogo i piše, i čita, i ljudi se bave tim muško-ženskim odnosima, ali... Kako nema odgovora, Simonida? Ja još uvek nisam našla. Partnera. Odgovor. Odgovor. Partnera jesu. Pa onda ako nema odgovor, nemam ni partnera. Čekaj. Valjda je to sve povezano. Šta ti nemaš? Partnera i odgovor ili samo odgovor? Nemam ništa. Imam samo pitanje. Dobro, to je dobro polazište. Da. Jer ko pita ne skita. Jel, jeste. Danas se nekako čini mi se mnogo više samih žena nego ovih zauzetih i srećnih. Kakav je tvoj negde utisak? Ja od 1. decembra imam dečka. Ju? Da, ju. E, ali kako si se ti šokirala? Kao da sam rekla da sam dobila 1.000.000 evra na lutriji. Ne, meni je smešno. Od 1. decembra, to je baš tada bila promocija knjige. Jeste, meni nekako... Si na promociji upoznala dečka? Ne, upoznala sam ga pre. Ali je došao. Došao je. I od tada kreće, dobro. Od tada kreće, da, živi u Francuskoj. Može to u stvari recept, zato što se retko vidimo. I onda kad se vidimo, onda koristimo to vreme jako lepo i pametno. U stvari, kako ja biram partnera i sadašnjeg i prethodne, biram tako što svi imamo mane. Biram tako da te mane koje ta osoba ima su mane koje ja mogu da prihvatim. Ili ne mogu. Mane, ako ne mogu da prihvatim, neću uopšte da, neću ni kafu da pijem s tom osobama, kamo ne dolazim. Ali pokušavaš nekada da menjaš pa da te mane... Ma kako, ma ne može da se promeni. Ne može nikoga da promeni, to su takve zablude. Nego, uzmi loster. Tako da gledam da te mane koje ta osoba ima su mane koje ja mogu da podnesem, mane sa kojima mogu da živim. Dobro, ali i nekad vremenom čoveka upoznaš, pa i ne bude onaj koji je bio na početku prvih godinu, dve, tri, pa se onda razočaraš, pa očekivanja su jedno, pa je li tako? Nije to baš sve tako? Pa ni mi nismo one s početka. Svi se mi na početku ljubavne veze trudimo i pokazujemo u onom najboljem svetlu, možda čak malo i foliramo da smo bolje nego što jesmo, a onda vremenom počnemo da se opuštamo i onda kao, pa što me ne voli, ko što me vole? Pa ni ti se ne trudiš ko što si se trudio ili trudila. Jako je teško sačuvati ljubavnu vezu kada onako život uđe u neku kolotečinu, pa kada stignu računi, pa ko će da baci smeće, pa ko će da plati struju. Jako je teško sačuvati tu romantiku. Ja ne znam, ja nisam baš neki dobar savjetnik, budući da sam imala jedan brak iza sebe i da sam se razvela, eto, očigledno. Ja ne znam taj recept kako na duže staze sačuvati ljubav. A to bračno iskustvo, jel menja čoveka, jel ga nauči nečemu, jel... Čini mi se da čovjek može da ima 5 brakova. Ja sam imala danas jednog gosta, jedno i drugo i mislim i 3 brakova. Mi kaže, ništa nisam naučila. Pa ne, pa svaki put se ljudete za drugog čoveka. Jes. Kad biste se udavali za istog, vrlo... Ali bi se, kaže, oženio i 4. put. Kažemo, dakle ti je energija, čoveče. Meni to jako lepo sve. Jeste, pozitivno. Meni, u stvari, ovi ti raskidi nikad nisu traumatični. Jeste, naravno, voliš nekoga, raskinuo si sa nekim i navika je tu. Ja mislim da je navika još gore od ljubavi. A jesi razvod doživjela kao svoj poraz u životu ili si negde, eto, tako desilo se kako se desilo? Doživjela sam kao prekid veze, kao prekid svake ljubavne veze. Mi nismo imali decu, tako da je to olakšalo je situaciju. Kada ljudi imaju decu, pretpostavljam, a i znam iz iskustva mojih prijatelja da je to mnogo komplikovanije, bolnije, stresnije, prvenstveno za tu decu. Ja nisam imala decu sa bivšim mužem.
Tako da smo se mi nekako rastali, onako kao da smo furali, kao ćao, više nećemo furamo, znaš, tako da nije to bilo toliko traumatično. A inače, Bože moj, svaki kraj je prilika za novi početak. Pa ne možda, dok ne zatvoriš jedna vrata, neće ti se otvoriti druga. Ne, takvi, i baš često pričam sam sa drugaricama, Bože, koliko nas je Bog spasio time što sa nekim muškarcima nismo svidale. Jer se posle pokazalo da to uopšte ne bi bili dobri izbori za nas. Jer to, u tom trenutku kad si ti na neki način odbijen, kad ti ljubav nije uzvrećena, pa plačeš ko kiša, pa ti nije dobro, pa ti stvarno, ono, život, kao čemu sve ovo, smak sveta. A onda posle kada prođe neko vreme, kažeš... Shvatiš da si se spasila. Ma hvala ti Bože što me nije hteo. Pa ju, pa zamisli da bi hteo, pa vidi kako bi mi bilo sad grozno sa njim. A možda bude i obrnuto. Jao, pa mislim, to je sve, da, ali sve je to sve iskustvo, je li tako? Ma meni super ovim. Super mi je to što nekako se promenila svest o tome da razvod braka nije smak sveta, da dalje nastavljaš da živiš, da se zaljubljuješ, da imaš neku novu vezu, da prosto ljubav verovatno ne tre za uvek, pa ni život ne tre za uvek. Pa i ništa danas nema garanciju. Da, dok je lepo, kad nije lepo, doviđenja, idemo tamo gde će nam biti bolje. Ne treba to smatrati tragično, a pogotovo ne treba se plašiti ljubavi. Vidim da ljudi koji su imali neka razočaranja, oni prosto se plaše da ponovo zavole. A bolje i voleti i izgubiti nego nikada ne voleti. A imaš i onu drugu kategoriju gde ljudi ostaju u lošim odnosima, brakovima, jer se plaše da ostanu sami. Da. I to se dešava često. Se. Da treba... Znate šta, svako ima šansu da počne život iz početka. Dobro, da li ćeš ti napisati jednu knjigu o razvodu? Neću, to vam posla. I braku. Ma kako, to su dosadne priče. Ja volim da pišem, ja volim da pišem o ljudima koji su drugačiji od nas. Kao roman Žena, o transrodnoj osobi, o ženi koja je rođena kao muškarac. Pa njena potraga za ljubavlju, njena potraga za mirom, njena potraga za srećom. I verujem da ćemo se svi prepoznati i sad mi kažu prijatelji, kažu, jeste to sudbina jedne transrodne žene, ali se svi prepoznajemo jer svi želimo da budemo prihvaćeni, da budemo bezuslovno voljeni, da nađemo svoje mesto pod suncem, da se razumemo sa ljudima, a najčešće i sve češće želimo samo da nas ostave na miru. da nađemo neki svoj mir i da nas niko ne dira. A taj novi roman što pišeš, novi roman počinjem da pišem prvog dana Božića, znači preko sutra. Napisati prvu rečenicu, jer kažu, valja se, bar ja sam pravoslavac i verujem u to, valja se na Božić da se započne neki veliki posao. Da, malčice samo kao započneš nešto i onda će kao biti beričetno, da. Pa bit će jedan ljubavni psihotriler. Divno, to mi se već sviđa. Jeste. Jedva čekam, Simonida. Dobro, fanovi su svi pisali, Cecini fanovi, to moram kažem, i pitaj Simonidu obavezno, i kada će ta knjiga. Možda su neki razumeli da si ti to već počela, pa da samo što nisi završila. Međutim, razočarat ćeš i ti... Da, neću ih razočarati, samo će malo da se strpe i moraju da izvrše jedan blagi uticaj na Cecu, pošto od Cece zavisi. Cece je ta koja će, znači ono kad trka počinje da makne zastavicu. Ona daje znak, da. 3-4 stada, da. Tako da, Ceca vjerojatno zna kad je pravi trenutak. Što se mene tiče, ja sam tu, pa sam tu. Sigurno neću zaboraviti da pišem dok ona ne odluči, a do tada, eto, roman Žena, stvarno svima toplo preporučujem. Mislim da je to nešto najbolje što sam do sada napisala. Jel' tako? Da. Najviše si ponosna na Ženu. Da, ono svi kažu pisci kao, pa sve su mi knjige kao deca, pa ne, meni nisu kao deca, ja mislim da je Žena uverljivo najbolja. Jel' negde najzrelija knjiga, jel' negde si se... Jeste. I ja sam se bavila samo time. I knjige Grabljivice i Ljubav u dobu kokaida sam pisala i situacije gde radim kao novinar u redakciji od jutra do sutra, pa onda kad imam slobodan dan, na brzaka sednem pa pišem. A ovoj si se knjizi baš onako posvetila. Dve godine sam se bavila samo time i stvarno sam stvarno mi je jako draga knjiga. Simonida, znači u 2017. šta možemo, imaš ti već, jel pišeš negde onako na početku godine ili pred sam kraj godine svoje ciljeve, planove, si jedan od tih tipova, zamišljaš želje tačno u 12, ja na primjer
Evo, od kako znam za sebe, zamišljam želju tačno 12. Da li se ona ispunila, ne ispunila, nema veze, ali ja sam uporna. Ja svaki dan zamislim po neku želju. Rešila sam u 2017. da se bavim planinarenjem. To je nešto sa čim do sada nisam imala iskustva, ali vidim da mi boravak u prirodi prija. Inače sam pomalo avanturista i pilotiram helikopter Robinson 44, imam 10 sati naleta. Skakala sam padobranom sa 4000 metara. Rafting idem svake godine. Znači ti voliš adrenalin? Obožavam. Pa izgleda da sam neki avanturista. To prije nisi znala o sebi, jel? Nisam, majke mi. Nego tako čovjek svašta nešto otkrije o sebi. S godinama jeste, da. I sad razmišljam kako bi ja strašno volila da planinarim. I to mi, eto, mislim da ću time da počnem da se bavim u 2017. Viš, mene to sve plaši s godinama, ne znam. Na šta je? Sam prebila mnogo opuštenija. Ja se trudim da smanjim loše navike. Ranije sam bila velika skitara, ceo život još sam skitara. Mislim da to nema veze s godinama, ko voli kafanu, voli kafanu. Da, tako da, ja uvek kažem, ne daj Bože da sam muško. Što? Ja ne bi izlazila onda tek. Iz kafane? Pa da. Uopšte nije zabranjeno ženama. Nije, ali... Ne, slobodno možeš da uđeš, naručiš piće, uopšte nije problem. Nema ali veze baš s polom. U toj meri. Ja sam maratonac, znala da budem s mojim prijateljima. Bože, da se ostane i do podne nekada. Ja te vidiš, ja na primjer ne razumem ljude koji ne vole kafanu. Da. Znam ih dosta. To je njima tako smaranje, gledaju na sat, jedva čekaju kući da odu, da zagrle jastuk. Ja bi sedala u kafani, one čistačice kad dođu da čiste, tad onako mi je znak da treba da se ide kući. Jako volim druženje, volim ljude, volim da se smemo, da pevamo, da igramo. Da. E, ali s godinama nekako sam rešila da smanjim tu kafanu, a da pojačam sportske aktivnosti. Mm-hmm. Da, zato što više ne možemo ko nekada do podne. Ne, onda se nekoliko dana oporavljaš. Boga mi, da nema tog murluka, stvarno bismo sedeli svaku noć u kafani, ali eto, to nas malo nas opominje. Znači, u 2017. zdravije navike. Manje kafana, više teretana plus planinarenje. Ajde nešto sad i za kraj našim gledalcima i čitalcima, neka poruka. Da, pa eto, ja, pročitajte knjigu Žena, ja mislim da ćete se pronaći u njoj. Simonida, hvala puno što hvala si bila moje gošće. Ja bih s tobom ovako pričala sad koliko. Divna si i verujem da kada pročitamo još ovu istinitu priču da ćemo zaista nešto naučiti i o sebi, a i o životu. E, čekaj, moram da dam poklon novogodišnji mom drugu Saši Jovanoviću, glavnom uredniku. Pa da mi prosledimo, jel tako, s obzirom ja da on nije ovde. Ja sam možda ispadam iz kadran. Ali evo za mog Saleta. Sali, ja smo prijatelji pa jedno 15-20 godina. Mogu da zamislim, da, to je onda ćemo da prosledimo, nećemo da otvaramo. Nema se ni slučajno ko zna šta ima. Ko zna šta je tu. U svakom slučaju, Sale, dobio si poklon, tu je kod mene u sigurnim rukama. Simonida, hvala još jedan put na ovom divnom gostovanju što si izdvojila vreme. Hvala, sred Bojanam. Sred novogodišnjih praznika. Sve najbolje gledalcima, ljubim vas. A mi odavde lagano idemo dalje i vrlo brzo se družimo vi i ja sa nekim novim gostom. Doviđenja.